Ljudi, meni se spava, ja sam gotova, mene je ovo bukvalno izmorilo. Pa ti si onako i agresivno pristupila cijela situacija, što je razumljivo, pucali su na tebe, to je... Ljudi obično agresivno pristupe. Viđi ovo, i da niko nije pištolj izvadio, ja bi opet agresivno pristupila ovome, ja sam takav čovjek. Ali jeste ljudi, jako je najjače u grad, što se tiče... Munjo, kidaš, brate, da nas, znaš, i sad, bi... Da nas i posebno si mi onako mio da nas... I sinoć u Zadruzi. Dobro mi je bilo te gledam. Malo sam podigao ovaj volume ovdje. Malo sam popio. Volume i nevolume. Zamisli da je ovo vrteo u Zadruzi sinoć, brate. E, pa vrteo sam go trenutno. Bilo bi ono 7 ubistava, klinika na lave bi opkružila, brate. Uzbudila, sliču je bilo, pokušaj. Zamisli ovo, brate. A, kad krene. I za drugari kao... Ono već su... Uzmi prevrti. Već su ono rasnuli svi, ono... Zamisli još ovo, brate. Pušto sam i trenutno na kraju majke. Skakali svi u bazar. To se desilo, jeli? Eto, najveće. Što se tiče mog iskustva, ljudi, predobro je, prožimate adrenalin, prožimate sreće, želja, stvarno nekog ubiješ, dobro, to već sad, to je Filip Žmaker, ono, hvataju te žmarci. Da, bukvalno te, i pritom vruće mi, ljudi, oznojila sam se. Tako da, ova virtualna realnost budi razne emocije u čovjeku. Ali nije realno da izdržiš duže od 5, možda 10 minuta. Nikako prvi put, znači... Nije realno, brate, znaš da mi se spava sad, ono, kunevam se ljudi da bi, evo... To je, brate, kao seks prvi put. Nije realno, brate, duže od sat vremena. Najjače života mi baš takav trip. Pola sata do dva. Ja, ljudi, kako mi se prispalo, vi ne znate, ali stvarno nevjerovatno iskustvo. I jedno čekam da ga ponovim opet. Aj, im biće mi sad za ponovim. Sve naše drage gledalce koje zanima. E da, znam da čekate kad će Džus ovo sad uradi u emisiji. Ali neće, on će ovo za svoju dušu 100%. Znači, 90% gledalca sad čeka da te vidi ovo. Ne, neću, brate, imamo još malo do kraja emisije. Ono, a i onako nisam Džusko nikad. Hvala ti što si me pustio. Ko te pustio, bro? O, me pusti? Te, brate. Pusti me. Neću, brate. To! Da. Ne bih ni ja da me putiš. Ne, stvarno, najjači trip na svijet, jer vi ste to napravili 360 trip. Gdje god se okrenem, imam da vidim taj svijet. To je odlika virtualne realnosti. Mi smo napravili da ti možeš toga da si igraš, a da ti ne bude smor. Mislim da ti kako bude ne mogu zapravo ništa da pipnem? Znaš, to mi samo fali. Jel da? Pa, to... Samo mi fali da pipnem ono što sam, kao onog robota, da sam mogla bi, da ga... I šta bi onda uradila, pipnula bi to pa, i... Pa dobar bi mi trip, probudio bi mi taj neki drugi osjećaj, još dodatni. Ali nisam mislim, vidio već... da juriš da pipneš nešto dok si ih pucala, tad je... No da, znaš, kako ja da pipnem toga što sam ubila, kao samo ovako malo usput. Da. Jeli, Burazeru, kad će prezentacija ovog celog projekta... Kad će ljudi moći ono da se izređaju, da probaju, da osete ovo negdje na nekom sajmu ili... Mi baš sam evo pre neki dan tražio sajmove, ali ove godine to slabo izgleda dešava kod nas do duše. Slabo se dešava i sajmove, pogotovo prošle godine nismo imali ni jedan jer je bila ova baš najgori deo pandemije. Bilo je kako na sajmu. Da. Njima bi trebali tamo i najbolje dobro bi došla virtualna realnost tamo, kad su bili zatvoreni. Ono, da. Bio pun sajam, brate, prošle godine, šta ti? Da, ali smo česti bili na sajmovima ranije, na raznim sajmovima smo bili, čak smo i u Los Angelesu predstavili ovo na Sigrafu, konkretno što je ono jedan od onih prestižnih hall sajmova. Ljudi iz nas su konkretno to probali, razni ljudi su to imali priliku da probaju. I tako da tražim konkretno sada gdje ćemo da se pojavimo sljedeće. Biće uskoro vjerojatno vesti nekih o tome. A reci mi koliko košta ovo zadovoljstvo da ga privatizuješ, da ga kupiš za sebe doma? Da. Trenutno nije u prodaju još uvijek, mi sad tražimo partnere za distribuciju i proizvodnju. Jer ja znam virtualnu realnost, ali ne ume napravim fabriku i ne znam da radim u fabrici nešto specijalno. Iako sam radio na proizvodnji ovoga čukao i sve što bi inače neku fabrici radio, ipak želim da se bavim researchom, developmentom i onda tražimo partnere za distribuciju i proizvodnju ovakvog uređaja trenutno. Vidio. A predviđena cena je $900. Koliko? $900. Znaš, sad sam krenuo da kažem cenu. Razumeš, i krenuo sam da kažem da bi neka komercijalna, realna cena bila oko 700-800 eura da bi mogao neki ekstremista, ono koji želi kući da ima... E, ali naočare su skuplje, evo, konkretno, ovi su srećem jedni kao jeftinih, ali ima i skupljih znatno stolica. Ali to je neka komercijalna cena, a realno bi trebalo košta oko 5000
Koliko prodaju one druge za one arkade? Samo bi trebalo da košta ovo, realno. Čekaj, pričamo o stolici. Stolica je 900 dolara, tako? Tako je. A ove naočare, koliko se kreću u cijeni? E sad, konkretno ima različitih cena. Ove su na jeftinijoj strani. Ove su oko 400-500, recimo, eura. Ovaj što opet se bliži ceni ovog uređaja, ali većina ostalih, to jest svi ostali, ove su tako jeftine što to Facebook. Facebook sa gubicima to prodaje, jer hoće da raširi virtualnu realnost, to im je trenutna ideja, jer kapiraju da je virtualna realnost budućnost. E, i sad... Da... Izvini, znaš šta će krene? Ozbiljan smeh će da krene. Okay. E, ali postoje daleko skuplje od ovih naočara, po 1500 eura, po 2000 eura. Znači, postoje dosta skuplje naočare, tako da je ovaj uređaj jeftiniji, što je ideja. Ne kupuješ dodatak za naočare koji košta više, mislim. Dobro, a imate logo? Sa druge strane, da. S druge strane, gde? Sa zadnje strane. To me zanima, brate, to me jako zanima. Aha, mene zanima interesuje logo, to. Da. Aj, reci šta misliš, kako se čini? Hell yeah. A? Nije loš. Će biti nekih slova sitnih, ne? A, na uređaju ne, ne. Ne, ne, ovdje ono... Minimalistički to. Dobro. E, sad do kraja emisije... Hoćeš da probaš, a? To! Ajde, ajde. E, sad prvo se nasloni da vidim visine, jel ti okej? Okay? Dobro, dobro. Ma da, dobro. E, prvo idu oči i onda ovo ide preko. Reci mi, jel ti to stoji okej? Okay? Ljudi! E, i samo da te centriram, da budeš navešten kada treba. Reci mi, kako se čini to unutra? Sad si u onom glavnom meniju gde se pokreće igra. Šta da, gde da idem? Evo, ovde, a idi na practice, pošto je... Na, o, crveno. Pogledaš samo u practice. O. Ili, ajdi ipak tutorial. Ajmo, levo, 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 u tutorial. Pogledaj, levo, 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 levo. Tamo piše tutorial, vidjet ćeš levo, levo. Gde da idem levo? Ovako. A očima, bravo, da. Što ne kaže. E, to. Da, nisam navikao da ljudi nemaju osjećaj za to. E, kako je unutra? Sad si u džinovskom robotu. Da, da, da. Gledaj gore, gledaj kolege iza sebe, svuda si. A, kako izgleda? Pogledaj oko sebe. Pa to je, bre, nenormalno, ono, šta je ovo, brate? Ti nisi isto također nikad probao virtualnu realnost, je li tako? A, ujebem ti srce. E, i sad, pošto smo iz početka pustili, sad ćeš da sačekaš malkice, ali možeš da vidiš, vidjet ćeš sada, sad će da džinovski robot padne s neba i svašta će se desiti. To ti nisi tako ni vidio. Brate, mene već kreće ono što si rekao. Aha, pa to. Da, to je ono što sam ja pričao. Nekima vrteška, ljudima je ono, od, samo od naočara već dobro. Dobro, šta je od ovoga da stiskam? Sad trenutno ništa, pošto se pokreće tek misija, sad ćeš da čuješ kako eksplodira oko tebe ceo svet. Ujevo. Evo ga! Još uvijek su ti zaključane komande. Dobro, šta sam ova dva stiska? Ta dva, sa njima se puca. I predlažem ti, s obzirom da imaš te efekte već od naočara, da samo pucaš. To će biti dovoljno. Ali kad ti bude dozvolilo. A dozvolit će ti vrlo brzo. Hoće, vrlo brzo. Čekaj, kako nišanim, šta radim? Nišanim pogledom. Znači tamo gde gledaš, slobodno pogledaj okolo, tu gde gledaš, tu će pucati. Te radiš se sa time, kolega, o čima nišaniš? Brate. I evo, sad ću ti omogućim oružje i onda ćeš moći da pucaš. Dobra, ova mnogo gotivno. E, i sad ovde, i tu ispaljuješ rakete i mitralje. Mamo vam ječ. Najče ljudi. Ajde, evo. Bravo. Kako idem? E, sad, da bi se pokrenuo, samo povučeš ka sebi. Povučeš lagano. Ujebote. Ne moraš čak ni mnogo da vučeš. O, brate, ujebote, vrti mi se u glavi, ja se izvinjam. Ujebote. Ne, ti boje, onda stani. To je ono što sam rekao. Nekim ljudima je jednostavno muka od načara. Tu nema pomoći. Dobra, pazi. Vrti mi se u glavi. To nema pomoći jednostavno. Čekaj da se navikne malo, ali ne. Postoji skala ovaj ljudi koji pate potpuno od mučine u VR-u i postoji ljudi koji ne pate ni malo od mučine. Da, ti si na onoj skali koja je na najgoroj, najrizičnija kategorija. Odrisi bio rizičan kolega. Mislim, dobro se još ti snalaziš s obzirom na to. Većina ljudi koji ima toliko loše ne mogu to. Sad si došla tačke gde se leti. Predlažem ti da ne letiš. Moj savjet je da ne pokušavaš tako. Ljudi. Šta sad, brate? Gde, kako letim? Iza tebe. Moraš se okreneš iza. Rotiraš se tako je, rotiraš se lagano. Ko me zove sad na fond? Tamo. Ideš ka plavom tom. Au, brate, vrti mi se nenormalno. Bolje abort, bolje se zustavi. Tamo moraš da pipneš ono plavo što sija. Nažalost, moraš da... Tamo viš ispred tebe trougao plavi. Tamo ideš desno, ka trougu, kolega. Idi zapodi taj trougao. Au, nemoj, nemoj, brate. To je to, bolje da te izvučem, da ti spasim. Spasit ću te ovom prilikom. Dobra.
čekaj, ne, ozbiljno mi se zove. Jel da, vrate, da je ozbiljno? Gubljenje, ono, otkaz, brate. Pazi, postoje ljudi koji nema šanse sa cvikerima da se snađu. Ti si, pretpostavio sam jedan od tih. Ja sam potpuno na drugoj strani, na primjer. Koji nikad ne pati ni od mučnine ničeg, isto kao i ti. Ti si isto na toj skali. Meni se samo spava, ali kao da, mučnina ništa. Ovo je jedno od tih retkih. Ne, tebro, ovo sad okretanje, levo, desno, znači, bukvalno otkazuje mi, brate, glavu. Da, da, da. To je to. I sad, bez stolice ne bi mogao ni ovoliko koliko si sigurno. Ali kuli što smo imali priliku da vidimo obje strane, znaš, gdje može i ne može. I to je potpuno jasno. Izroko sam ovaj, dajde. Izroko si ga, kolega! Ja, dobro si se snašao, bolje znatno nego novi. Ali kako ćete da unaprijedite, pošto imamo još 2 minuta do kraja emisije, inače, dragi naši, stigli smo do kraja. Kako da se unaprijedi to da, brate, ne postoji? Nema rešenja. Znači, za određenu masu ljudi koja pati od mučnine, samo od dovoljno i od veća od naočara, im bude muka, ne vredi. A tablete one za mučninu? Pa to su neki ljudi predlagali i razne druge tablete, ne samo za mučninu, da se koriste sa VR-om, ali ne, to ne preporučujem. Jednostavno, neki ljudi ne mogu da igraju virtualno. Tako je nažalost. To što ne može svako da vozi formule i... Na primjer, na Tajlandu, znaš, kad smo imali ono krstarenje kao onih 7 ostrva, i oni dolaze i daju nam tablete, znaš, pre puta i ja kao, ma daj bre, koje tablete? U razeru, kad je ono krenulo da skače po metar, ono, pola sata vožnje, znaš kako sam ja izašao iz onog brodića? Si prebledeo. Došli smo na onoj Maya Bay tamo, ono, Leonardo DiCaprio i te fore. Ja izlazim iz brodića, te brat kao pajdoman, ono, razumiješ, znači mrtav. Da. Znaš, nemam snage da govorim, da gledam ništa i vidim ovog Bones MC-a iz Strasse Bande, razumiješ, i on me razbudio, znaš. Da, da, da. I ja rekao, gdje si, brate, ono, adrenalin me razbudio. Vratio sam se u normalu, na njega nisam sreo, ono, overio bi tamo, brate. Eto, nažalost ti si u toj kategoriji koja ima mučninu. Nije, nažalost, te bra, do jaja. Dobro je to. Može i bolje, da. Bolje sam ja u ovoj realnosti, da me ne shvatiš pogrešno, jer i nisam džusku igrice ceo život, znaš. Meni je malo i od toga mi se vrti u glavi. Kad igraš igrice, normalno je. Pa ne igram ih ceo život, to ti kažem. Zbog toga, pa da. Nisam naviku uopšte, brate, na ovu priču. Da, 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 jasno. Ljudi, definitivno nešto drugačije. Evo, hodamo ka budućnosti, nikad bliži izgleda. Sad imate čak i naočare koji sve to mogu da vam prikažu, ali eto, ako ste ljubitelji svega ovoga i ako vam nije muka, ovom čovjeku možete da se obratite. Pošto se odjavljujemo, Instagram profil, kako ljudi mogu da se kontaktiraju? Imamo website, vrmeco.com. VRMECO. Imamo kontakt formu na sajtu, to je najlakši način da se stupi u kontakt. Eto, ako hoćete naočare i to Made in Serbia i sve ovo, sa sve stolicom, da izvinete, dobro, naočare nisu, naočare su Facebook, a stolica je Made in Serbia, da se ispravim i da kažem sve to možete kod naše braćkice da dobijete i vidite i da doživite neku vašu virtualnu realnost. Hvala. Meni je još muka, trebao sam da poletim i ono da... Evo, bolje što nisi. Ne da bacim peglu u lajvu, to mi je san. Čekamo za neki drugi put. Ljudi, mi se vidimo sutra. Hvala ti što si bio naš gost. Hvala vam što ste me. Kolega, iskidali smo ga. Bratiću. Ali je najviše od svih iskidao da nas munja. Tako da ljudi, pojačajte malo vrata za odjevu i... Munja je virtual DJ. Virtual DJ. Ne, više sve rato. Pozdravljamo vas iz naše virtualne realnosti.